Sneg koji pada gotovo čitav dan otežava saobraćaj u gradu, a posebno u prigradskim naseljima. Danas je najviše problema bilo na deonicama puteva koji vode preko Fruške gore. Na Iriškom vencu je naša Sara Stanišić. Saro, kakva je situacija? Trenutno, da li i dalje na snazi zabrana saobraćaja za teretna vozila? Ena, dobroveče tebi, dobroveče i svim našim gledaocima. Tako je, trenutno je obustavljen saobraćaj za sva teretna motorna vozila, ali i za putnička vozila. Saobraćajna policija kontroliše saobraćaj, tako da savjetujemo vozača da budu oprezni, smanjena je vidljivost na putu, veliki oprez je potreban i prilagodite vožnju uslovima na putu. Sneg neprestano i dalje pada. U Vojvodini na ostalim putevima su prohodni putevi, bezbedno je, ali se poseban apel upućuje na vozače teretnih vozila koji su pravili zastoj na deonicama puta preko Fruške gore. Vladimir Marković, čućete šta je Vladimir Marković iz javnog preduzeća Putevi Srbije rekao. Neadekvatnu zimsku opremu, niko njih nije imao ni lance, ni, da kažemo, odgovarajuće gume. Oni su ipak pokušali da obiđu te kolone svojih kolega koji su stajali i od tad je nastao kolaps, zato što naša vozila ne mogu da priđu uopšte Iriškom vencu da očiste. Idemo sve u kontrasmeru sa utovarivačem, izvlačimo te šlepere, ali oni uporno i dalje pokušavaju, tako da apelujem na njih da sačekaju, da se smire, da situacija se raščisti, pa onda mogu da prođu. Naša vozila, još jednom ponavljam, uopšte ne mogu da priđu. Iako vidite ovde gde snimamo, gde je put crn, jer smo mi tu čistili i možemo da prođemo. Apelujemo da svi vozači budu oprezni. Čuli ste izjavu Vladimira Markovića i javno-komunalno preduzeće Put je i na terenu na mestima van grada. 15. ekipa je na terenu. Radi se na čišćenju i soljenju puteva kako bi sve bilo bezbedno. Sneg će prestati da pada uveče u Vojvodini i u većem delu zemlje sutra. Tako da svim putnicima želimo srećan put. Hvala ti, Saro, na ovim informacijama i naravno srećan put svim vozačima i učesnicima u saobraćaju ide i iz našeg studija.